U proteklih nedelju dana jaja u Srbiji poskupela su za oko 25%, a cena im se kreće od 13 do 20 dinara po komadu koliko košta jaje A klase. Donedavno cene su bile između 10 i 15 dinara po komadu. Što to je svake godine uobičajeno, s obzirom da je i proleće i koke malo manje nose i onda to je to. Skupo, za nas penzionere skupo. Je skupo, da, za penzionere po sve. Da kupujemo u manjoj količini. Odemo u selo i kupimo za manje para. Meni ništa nije skupo, tržište je tržište. Moja penzija sve kaže. Pojedini prodavci skok cena pravdaju nestašicom, drugi sezonskim uticajem, dok neki poskupljenje povezuju sa cenom hrane za kokoške. Jaja su poskupela, ali su dobra, kvalitetna. Sad što su poskupela? Poskupela je hrana za kokoške koje nose jaja, a nadam se i pred Uskrs da će biti još skuplja. Tako imam kupce koji stvarno dođu i kupuju, baš dosta prodam jaja za Uskrs. I ne pitaju za cenu, mušterije koje su navikle, oni dođu i kupe. Oni kupci kojima cena nije bitna, nešto ranije rezervišu jaja za Uskrs. Svake godine ranije upisujem ko hoće da kupi jaja za Uskrs kod mene dođe, sveska otvorena i samo pakujemo i nose. Međutim, u svesku se upisuju i oni koji novca nemaju. Ima upisivanje. Pa znate kako, sve zavisi do plate i do penzije. Znači, kad je plata, donesu, ima ko ima odmah novac, ima ko nema, kao i za ostalo što nema, pa donesu. Znači, ima penzioneri, kad prime penziju, oni će da donesu ko nema odmah, ko ima onda. Jaja su poskupela i u skoro svim supermarketima, zavisno od kvaliteta, klase, a komplet od 10 komada jaja košta između 160 i 200 dinara.